Na nastavku suđenju Ninoslavu Jovanoviću, poznatijem kao Malčanski Berberin, prethodno je saslušan veštak, a sada je glavni pretres. Jovanović je tražio da se ponovo psihijatrijski veštači, ali je njegov zahtev odbijen. Sud je usvojio predlog punomoćnika oštećene devojčice za koje je optužen za otmicu i zlostavljanje. Obavljeno je njeno psihijatrijsko veštačenje, što je učinjeno na prošlom ročištu i pred sudom je obrazložen taj nalaz. Na današnjem ročištu glavni pretres je prekinut jer je optuženi tražio izuzeće javnog tužioca i zahtev uputio tužilaštvu. Dok odluka ne bude doneta, sud je glavni pretres prekinuo do 30. decembra. Suđenje Jovanoviću se odvija iza zatvorenih vrata zbog zaštite interesa maloletnice. Tereti se da je 20. decembra prošle godine u Brzom Brodu kod Niša oteo i zlostavljao 12-godišnju devojčicu. Do sada je u zatvoru proveo 22 godine zbog sličnih dela. Podsjetimo, u poteri za Jovanovićem pre tačno godinu dana učestvovalo je više od 800 policajaca, pripadnika snaga bezbednosti i dobrovoljaca. Devojčica je pronađena nakon 10 dana u selu Pasjača. Jovanović je uhapšen 5. januara u Malči. Za dela za koja se tereti zaprećena je kazna zatvora od najmanje 10 godina ili kazna doživotnog zatvora.